Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Evo jednog pitanja koje mi je postavio jedan momak. Pozdrav Miloše, da li bih smeo da te zamolim da obradiš temu kako zaboraviti i ne misliti na prošlost? I kako nastaviti napred, nekako staviti tačku i nastaviti. Ja imam 25 godina i ponekad se osjećam kao da imam 50. Kao da je kasno za mnoge stvari. Kada se osvrnem na moje društvo i stare drugare, poneki su oženjeni, neki su u srećnim vezama, neki imaju jako dobar posao, decu, a ja ponekad uhvatim sebe kako razmišljam, Bože dragi, da sam samo pre par godina uradio to i to, bilo bi sada drugačije. Da sam postupio ovako ili onako, danas ne bih bio tu gde jesam. Daleko od toga da nisam obezbeđen, ja imam dobar posao, zdravstveno sam odličan, hvala Bogu. U vezi nisam, ali sam bio do pre par meseci. Zaista bih voleo staviti tačku na prošlost i da me ne muči toliko. Molim te, izdvoji par minuta, rado bih poslušao savete. Ja ovako kad dobijem pitanje, pomislim kako ja sad da odgovorim na nečiji taj... To su životna pitanja. Kako organizovati svoj život, kako razmišljati, donositi neke odluke životne. Ali evo od početka kaže dečko, znači kako zaboraviti na prošlost. Kako staviti tačku i nastaviti. Znači tačku na prošlost. Pa najjednostavnije bi bilo da prosto ne misliš na prošlost. Kada ti se pojavi misao o prošlosti, ti treba da je primetiš i da kažeš, ne treba mi ova misao, džabe razmišljam o ovome. Zato što svaki put kada razmišljaš o prošlosti, ti očigledno nisi zadovoljan, nešto te zabrineš se i šta će ti onda to? Zašto bi to ponavljao? Ne vodite nikuda, ta sećanja te ne vode nikuda. Ti želiš da živiš u sadašnjosti i želiš da ti budućnost bude bolja. A budućnost će da bude bolja tako što ćeš u sadašnjosti nešto raditi. A neophodno je da se u sadašnjosti osjećaš dobro i da razmišljaš pozitivno. A to znači da ćeš verovati da će budućnost biti dobra. Jednostavno treba izabrati misli koje su pogodne, koje su korisne, koje ti ne štete i koje te raduju. Imam 25 godina, osjećam se kao da imam 50. Kao da je kasno za mnoge stvari. Pa nije kasno. Nikada nije kasno. To je samo tvoj utisak, tvoj lični osjećaj. Zato što misliš da je kasno. Prosto nemoj da misliš da je kasno i onda se nećeš ni osjećati kao da je kasno. Kad neko ima 25 godina, život je pred njim. Ti si mlad. Ti treba da uživaš u životu, da uživaš u tome što si mlad i što te tek čeka život. I kada imaš 50 godina, nije ni tada kasno. Uvek može nešto novo da se radi, uvek neka promjena životna može da se sprovede, može da se nešto odluči, čovjek može da se preseli na drugo mesto, može da promeni posao, može da uči nešto, da usavršava neke svoje veštine, da uči strane jezike, da uči da svira neki instrument, može da ide na bilo kakvo doškolovavanje, može da čita bilo kakve knjige, da se obaveštava, da saznaje nove stvari, da upoznaje nove ljude, da se druži, da putuje, da kupuje, da uvek nešto novo može da se desi. Tako da nikada nije kasno. Neki ljudi upisuju fakultete sa 60 ili 70 godina, ili čak 80. Prosto to je stav. Oni jednostavno neće da sebe osude na to da je kasno.
i da nema nade i da je svemu kraj. To je pitanje stava, odnosno načina razmišljanja. A ti treba da budeš svestan svog načina razmišljanja i da izabereš onaj način koji je bolji za tebe, koji ti donosi sreću. Prosto kao pasulj. Dakle, motri na svoje misli, biraj misli koje su ti korisne i od kojih ćeš se osjećati nadahnuto. A one koje su negativne, prosto izbegavaj. Nemoj da ih hraniš. Nemoj da stalno ponavljaš sebi da je kasno, da je vreme prošlo, da si propustio prilike. Prosto, kada pomisliš to, propustio sam priliku, prošle su godine, ti samo reci ne, nisu prošle godine. Nisam propustio priliku, sutra je novi dan. Ja imam 25 godina. Život je predamnom, mlad sam. Ja to mogu, sutra ću da uradim nešto novo, čekaju me lepe stvari, razne promjene. Idemo dalje, samo napred, mogu ja to, dobar sam ja, sve je u redu sa mnom. Odmah sebi nametni pozitivne misli. Ja bih rekao da se sve svodi na to. Moraš se boriti protiv negativnih misli. Ovo o čemu pričaš su negativne misli. Nemoj da im dozvoliš da te obuzimaju i da te preplavljuju. Zato što kada im to dozvoliš, one te uzmu pod svoje i ti postaješ njihov rob. A ti nisi rođen da budeš rob, nego da budeš gospodar svojih misli. I zato svesno upravljaj njima, biraj misli. Izbegavaj štetne misli. Nameći sebi pozitivne misli. Na silu. Nema druge. Mnogo će ti lakše doći negativna misao nego pozitivna misao. Zato što smo mi skloni tome da razmišljamo negativno. A to je u hrišćanskom rečniku grešnost naša. Đavo radi svoje i jednostavno nam imputira, daje. I on nas inficira lošim, negativnim stvarima, štetnim stvarima. Navodi nas na zlo, postepeno. A to sve počinje od misli. Prvo dolazi misao, pa onda kad nešto ružno pomislimo, onda posle toga ćemo da kažemo nešto ružno, onda ćemo i da uradimo nešto ružno. I onda će da realnost bude ružna, gadna, zla, loša. Znači, od misli sve počinje i zato je važno da tu svoju misaonu baštu, koja ti je, tak mi kažemo, u glavi, dakle, moraš da je neguješ, moraš da je okopavaš, da je od korova čistiš. Sklanjaj te negativne misli, taj korov i ostavi ono što je zdravo, pravo, čisto, lepo, cvetno, mirisno. Pozitivne misli, nadu, veru. Sve se svodi na to. Koja god tema da je u pitanju, uvek je zapravo u pitanju borba između negativnih i pozitivnih misli. Borba između dobra i zla. Znači, šta kaže još dečko? Neki drugovi su oženjeni, neki su u srećnim vezama, imaju dobar posao i decu, a onda na kraju kažeš daleko od toga da nisam ja obezbeđen. Imam dobar posao, zdravstveno sam odličan, hvala Bogu, u vezi nisam, ali sam bio do pre par mjeseci. Znači, ti nisi u lošem stanju. Rekao si da su neki tvoji drugovi imaju dobre životne okolnosti, možda im na neki način zavidiš, ali opet si svestan da je i tvoj život dovoljno dobar. Dakle, nemoj odlaziti u prošlost. Nemoj gledati druge ljude. Nemoj se upoređivati sa drugima. Dakle, nemoj sebe izmeštati sa onoga mesta na kom se nalaziš. Jer je to bol. To ti stvara frustraciju. To ti stvara ta loša osjećanja. Tako se ona razvijaju. Kada se odvojiš od sebe, umjesto da budeš tu gde jesi, sa samim sobom, u sadašnjem trenutku, na mestu na kom si, ti odlaziš na neko drugo mesto misaonim putem. Mislima svojim odlaziš negde
u prošlost, na neko drugo mesto, u neku drugu situaciju, druge okolnosti i kod nekih drugih ljudi. Zamišljaš kakav je tuđi život, kako drugi ljudi žive, umjesto da razmišljaš samo o tome kako ti živiš i gde si sada, šta sada radiš. Vrati se u sadašnji trenutak. I onda, baš kad smo kod toga, pogledaj, ako nisi do sada, pogledaj moj video Bol sadašnjeg trenutka. Jer se sve svodi na to. Mi bol osjećamo zbog toga što sebe izbacujemo iz sadašnjosti. Odlazimo u prošlost ili u neku zamišljenu budućnost. I to boli našu dušu. Zato što zapravo nismo sa sobom, nego kao da okrećemo leđa samima sebi na taj način. Umjesto da budemo tu gde jesmo, mi odlazimo nekuda. I zapravo gubimo vreme, trošimo svoju energiju uzalud na taj način. I zato se osjećamo loše. I jedino sami sebi možemo pomoći, tako što ćemo se vratiti sebi i biti zadovoljni što smo živi, što postojimo, što možemo sada da nešto odlučujemo, delamo. Vrati se u sadašnji trenutak, vrati se u svoje telo, u svoj ne razmišljaj o drugima, nego upravljaj svojim mislima i svojim delima. Donosi odluke i kreni napred u sadašnjem trenutku, a ne u prošlosti. Nemoj živjeti u prošlosti ili u izmišljenoj nekoj budućnosti. Budućnost će biti dobra ako se u sadašnjem trenutku osjećaš dobro. A ako sada nisi dobro i stalno sebe održavaš u tom stanju da se loše osjećaš sada, onda ti ni budućnost ne može biti dobra. Jer svaka budućnost će jednog dana postati sadašnjost. Tako da jedino rešenje za sve jeste da se sada osjećaš dobro. I zaboravi na negativne misli, zaboravi na prošlost jer je ona prošla. To su stare vesti. To je pase. To više ne postoji. To su samo sećanja. I ona treba da ti posluže samo za to da naučiš koje su bile tvoje greške, da učiš na svojim greškama kako ih ne bi ponavljao. Za to treba da ti posluži prošlost. Dakle, nije strašno ukoliko si ti propustio neku priliku u prošlosti. Nije strašno ako si nešto uradio pogrešno, pa smatraš da je trebalo drugačije. To nije strašno. Loše je samo ukoliko iz svega toga ne izvučeš lekciju. Ako na osnovu svega toga ne doneseš neki novi dobar zaključak za buduće dane. Dakle, bitno je samo da ne ponavljaš iste greške koje si pravio u prošlosti. Ta prošlost, dakle, je zapravo tvoje blago, tvoja dragocenost, jer ona služi da naučiš gde si pogrešio i da to više ne činiš u sadašnjem svom životnom dobu. Dakle, prošlost je korisna. Iako je možda negativna, korisna je zato što treba da ti posluži kao nauk, kao opomena i tako dalje. Tako da je to. Voleo bih staviti tačku na prošlost. Vežbaj svoje misli. Odaberi, nađi neki način kako ćeš da upravljaš svojim životom. Ja recimo na svom kanalu, ako si primetio, imam običaj da ponekad dajem obećanja. Mene ta obećanja umeju da ona me obavezuju. Čine da osjećam odgovornost i da zaista moram da svoje snage upregnem kako bih ta obećanja koja sam dao ispunim. Kako bih ta obećanja koja sam dao mogao da ispunim. Vidiš, niko nije savršen, nema veze. Ja sam sada ovako
bez ikakve pripreme uzeo da odgovaram na pitanje i nisam baš nešto mnogo koncentrisan, pa gutam reči i tako dalje. Ali treba oprostiti sebi. Evo, i ja sam recimo perfekcionista. Volim da sve bude savršeno i tako dalje. Ali sam vremenom naučio da to ne može nikada biti. I zato je bolje prihvatiti nesavršenost, ali i dalje raditi na tome da situacija bude bolja, da idem dakle za svojim ciljem. Idem ka svom cilju. Nikada ne treba sasvim odustati. I znači, nađi način da nađi ono što te gura napred. Kao što ja rekoh, ja dam obećanje javno i onda me to gura napred da stvarno radim to što sam obećao. Daj sebi neko obećanje, recimo. Odaberi šta je tebi važno u životu i odluči da ćeš stvarno da kreneš za tim svojim ciljem. Postavi prioritete. Reci šta ti želiš od života i onda počni da radiš na ostvarenju tih svojih snova ili tih nekih zadataka koje si sebi zadao, ali znaj da će to uvek podrazumevati neku vrstu žrtve. Morat ćeš da se žrtvuješ. Neće biti lako. Morat ćeš da odvojiš vreme. Morat ćeš da se odričeš raznih stvari koje ti pričinjavaju zadovoljstvo. Radi viših ciljeva čovjek mora da nekada svoje strasti, vrlo često zapravo mora da svoje strasti stiša. Mora da se, recimo, od društva i druženja oprosti, barem na neko vreme. Mora da se posveti nečemu. Također, uvek će oko tebe biti postojeće neke osobe koje će da te obeshrabruju, koje će da ti govore nemoj, to ti nije dobro, zašto to radiš, pa ti si lud, ne znam, to ti je bez veze, ne treba ti to i tako dalje. Ali je važno da budeš spreman da čak žrtvuješ i svoj odnos sa tim osobama kako bi ostvario svoje ciljeve. A u životu, pogotovo dok si mlad, ima vremena i za takve stvari. Čovjek može da prolazi kroz razne faze. Ti možeš tako i da žrtvuješ neki svoj odnos, neko prijateljstvo, neku svoju vezu, ukoliko ti ljudi nisu podrška za tebe. I uradi sve kako bi ostvario svoj cilj, a onda jednoga dana, Bože zdravlje, kada taj cilj bude ostvaren u većoj ili manjoj meri, onda ćeš svakako moći da se vratiš ovim osobama koje si počeo da ignorišeš, recimo, ili sa kojima si raskinuo odnose i da im kažeš da ti je žao, da nisi imao drugog izbora, ili već šta, sad ne može da mi padne na pamet šta sve može da se čoveku desi i da mu se postavi kao prepreka na putu ka ostvarenju nekih snova. Znači, čim si ti rekao da žališ za tim što nisi uradio nešto u prošlosti, jer veruješ da bi sada bilo drugačije, to znači da bi ti i sada isto mogao da uradiš neke stvari kako bi ti u budućnosti bilo drugačije, kako bi u budućnosti bilo onako kako ti želiš da to bude. Mada nikada neće biti onako kako ti želiš da bude, zbog toga što se uvek nepredviđene stvari dešavaju. Život je nešto veće od nas. Bog zna puteve koji su za nas najbolji, a mi možemo samo da nagađamo i da pratimo neki naš dobar osjećaj, ali uvek moraš biti spreman na sve. I na gubitak, i na dobitak, i na bol, i na patnju, i na sreću, i na uspeh, i na neuspeh, na otpor, na udaranje glavom u zid, i na lagani tok, onako kad idemo nizvodno, kad nam sve ide ko po loju i tako dalje. Jednostavno, život je da se živi. Nemoj živjeti u prošlosti. Kreni napred.
Evo ja recimo kad sam se sad pripremao da ovaj video snimam, ovdje sam gledao sebi neke sede vlasi pa sam mislio jao ne, vide se ovdje štrče ko neki federi, moram da ih sklonim. Ali onda sam istovremeno razmišljao, daj bre Miloše, ako budeš razmišljao o tim o tim federima na svojoj glavi, nećeš dečku snimiti poruku. Jer bitnije, to kakva ti je kosa ili je bitnije da dečku izaćeš u susret? Šta je važnije? Kako izgledamo fizički ili je važnije kakva dela imamo? Koliko pomažemo jedni drugima? Kakvi smo kao ljudi? Razumete? Tako da ja moram da žrtvujem tu svoju, ajde da kažemo, egoističnu ili narcisoidni delić svoje ličnosti kako bih tebi pomogao snimajući ovaj video. I to je, dakle, suočavanje sa samim sobom i prihvatanje tih nesavršenosti i prihvatanje toga da ne može sve da bude kako ja želim, nego lepo pusti i raduj se i hvala ti što si ovo pitao, jer si na taj način učinio da i ja se sada ovako susretnem sa samim sobom i da se prisjetim nekih važnih lekcija koje sam naučio na svom dosadašnjem životnom putu i nekih svojih videa koje sam ranije snimao. I evo vidiš koliko i mucam i gutam reči. Nema veze, ali uprko svemu tome ja verujem da će ovo da bude od koristi. I mislim da sam na početku videa se malo ispetljao i nešto odužio i nisam znao o čemu ću pričati, ali evo priča se razvila i uspeo sam da kažem, ja mislim, i nešto što je poučno i nešto što će stvarno biti od pomoći ne samo tebi, nego možda i još nekome. Eto. Dakle, bez prošlosti, samo u sadašnjosti. Pogledaj moj video Bol sadašnjeg trenutka, stavit ću ovdje karticu u ćošak i stavit ću dole u opis ili kao end screen ovdje na kraju videa pa da lakše možete da pronađete. I to bi bilo to, nadam se da sam rekao sve što je važno. Oprostite mi na nesavršenosti, ali ja znam da svi vi koji mene redovno pratite da me naravno prihvatate onako kakav jesam i da uopšte ne zamerate ništa i to jeste suština svih ovih snimanja, da budemo obični, prirodni, iskreni ljudi i da promovišemo prave ljudske vrednosti i da pomažemo jedni drugima. Hvala mnogo na pitanju zbog kog sam ovo snimio. Hvala mnogo na pažnji svima vama i želim vam svako dobro i tebi, dečko, svako dobro i veliki uspeh na daljem životnom putu. Vidimo se uskoro ponovo.